Vidi se pomaka u tome što im je porasla svest da trebaju da se jave lekaru. Naročito među mlađom populacijom što se tiče ginekologa. Žene sad redovnije idu na preventivne preglede ginekologa, znaju više o trudnoći, znaju više o planiranju porodice. Mogu da zaključim da je manji broj porođaja nego ranije. Mlađe žene se odlučuju od jednog do dva deteta, vide da i znači tu radimo više i na edukaciji što se tiče zdravlja roditelja i zdravlja dece. A recite mi, kada su mala deca u pitanju? Malo decu mi radimo, edukujemo decu i o higijeni. Najviše vodimo računa o higijeni, znači to je uzrast 4, 5 do 6 godina, kako se peru ruke, da hrana mora uvek da se pere, pa onda da se jede. Što se tiče ove manje dece, uvek radimo na tome da majka što više doji, s obzirom, mada u romskoj porodici, u romskoj zajednici, u stvari, majke u većini slučajeva doje. Retko je da se nađe neka majka koja nije dojila. Da li se u odnosu na prethodne godine više poštuje kalendar imunizacije? Da. Od rođenja deteta do polaska u školu? U Pirotu što se tiče vakcinacija dece je obuhvaćeno 99%. Sada malo tu ima nekih zaostataka, ali u većini slučajeva deca se vakcinišu. Drugačije kad se roditelji objasni zašto je ta vakcina potrebna, od čega sve štiti ta vakcina, tako da roditelji prihvataju vakcinaciju. Kako je izgledao vaš rad tokom pandemije? Na koji način ste sprovodili vaš aktivnost? Ja sam radila online. Znači svako ko je imao potrebu, on me je zvao da li preko društvenih mreža ili telefonom, uvek su bili upućeni na koju ustanovu treba da se obrati. U većini slučajeva to je bila vakcinacija, kako sad do lekara, da li će neko da ih primi, u suštini je bilo to. Ali ste radili bez zaostatka, je li tako? Online sam radila celo vreme, ali svako je imao prilike da me nazove. Uvek sam pomogla koliko sam mogla.